Uzeo sam 100.000 dinara, žicu, preparate, đubrivo. Očekujem povećanje zasada na 2,5 hektara i nastavak saradnje. Zadovoljan sam sa saradnjom i nadam se da će biti još uspješnije. Imam 15 ari za sadnje, nekde oko 4.000 sadnice sam za sadnje. Uspjelo je, primilo se, dobro je. Ovo znači mnogo da se proširi malinjaci da bi imalo više naroda, odmah ima posla, jer normalno čim ima više malinjaka više treba radnika. Tako da će biti više naroda zaposleno u toj letnoj sezoni branja malina i rada i tako.